Sad spajamo danas. Nemam pojma, nama... Spasit ću ti, ja sam došao da te spasim sad. Što najgore, ovo se stvarno očistilo, koliko sam puta ponavljao. Ćao parfumski manijaci, da li ste znali da danas Međunarodni dan muškaraca, odnosno 8. marta muškarca, odnosno devojke, ako ne kupujete danas parfeme i poklone, ne znam čemu se nadate 8. marta. Ja kao čovjek parfuma vama da poklonim parfeme, sada idemo u krezmi, kada ćemo sipamo parfeme, da vam poklonim random i ne samo to, nego na kraju klipa ima da poklonim i vama. Dakle, treba da biramo između ovih 300 parfema šta ću ja sad vama da sipam, pa hajde vidimo. Definitivno parfum koji moram da vam sipam jeste Armaf Club de Nuit Intense Men, zato što je ovo trenutno najtraženiji parfum u Beogradu. Kad počne da se presipa, znači da je dosta. Evo ga, Armaf Club de Nuit Intense Men, ajmo sad vidimo šta ćemo dalje da poklenimo. Ja se nadam da će ovaj parfum da ide nekom zavodniku, u pitanju je Dolce & Gabbana Duan EDP. Ovo je samo kad ti dođe devojka u krevet, staviš ovo, ne moraš čak ni da pričaš. Evo ga, opet sam se ispolivao. Evo ga. Drugi parfum je gotov, idemo na treći. Inače, sramota me što poklenem samo tri uzorka, ali to je samo da što imam tri bočice, jer sam sve ispoklenio. Ja volim da poklenjam parfeme, tako da... Treći će biti Fakr Al Oud, ovo je arapski parfum, mnogo je jak. Mnogo je bezobrazan i nećemo pričati o njemu mnogo, zato što će ovo biti ekskluzivan video. Ovo je zapisnite subscribe, zato što će biti ovaj video o ovom parfemu kasnije. E da, ovaj parfum miriše toliko skupo, da se ja nadam da bata koji dobije ovaj parfum sada u Knezu vodi devojku u Beton halu večeras. I evo nas sada u Knezu, evo su četiri parfema koje ću se poklenuti. Odlučio sam, znate kako, neću sada da biram, nego delim nasumično i ko je četvrti ostane, taj vama dajem, taj vama poklenim na kraju klipa. A parfem koji ću ja sada da nanesem za sreću jeste Fakr Al Oud ili Fakr Al Oud, kako ga ja zovem. Ovo je nevjerovatno, em jako, em dopadljivo. Perfekcija, inače ga nema nigde da se kupi, ali evo sad možda vama bude na giveaway, ovaj sad vidimo šta ću od toga podelim. Kreću. Ali sad, a ovdje, odlično, i ti si jako bitna ovdje. Koji je dan danas? Sada mi kažem, znači ne, koji je dan? To je što god. Sad spajamo danas. Nemam pojma, nama... Spasit ću ti, ja sam došao da te spasim sad ovdje. A ti da ne znaš, danas je svjetski dan muškaraca, kao što je znači ovdje je 8. marta muškaraca, razumeš? Ja sam čovjek parfemom poklonjen parfeme, ovo ti je zaočiš, tako da izvolim, ovo je tvoj srećan dan, iskoristi ga posle. Ajde, čao. Ne, isto iz Rusije. Danas je dan muškaraca. Maybe in English? Today is International Men's Day. Oh, yeah. 19th of November. So today, because my channel is based around perfume, I'm giving away perfume to men. Because I don't know if you gave him a present today, because it's 19th of November, but I'm here to say, here you go, my man. Yeah, this is Versace de Hombre, yeah. Make use of it later, no problem. Okay, guys, enjoy. E, vidi ovako. Pa si vidio stvari, nisi vidio? Vidio sam. Vidio sam. Ko je danas dan, to zna. Karaca. Da, ovo je tvoj. E, mada. A vidi, pošto si ti mene startova, ne ja te. To možeš da biraš. Pošto znaš da jedan klip će biti, jedan parfum će biti u giveaway-u na klipu, a jedan poklanjan. Znači sad jedan je ovaj Latafa Fakr Al Oud. Simbolično ime. Jel? E, vidi. Ovaj, to je ovaj. Tako da možeš da ga pomiriš ako želiš, daću ti njega, a ako želiš Armaf Club EDP, dobit ćeš njega. To je to. Šta mi koji ima bolje performanse? Za hladno vreme. Ovo mi sviđa baš iskreno. Arapi. Znači ovi pokidali su s Arapi. Reci mi, koji, šta ti buraš, koji je tvoj omljeni par? Trenutno La Nuit EDP. To mi je ono... Klasika. Da. Dobro, pa ništa onda... Ili Paco Rabanne. Paco?
šta si rekao? Paco by Paco Rabanne. Ha, on to je, dobro, to je za tokom dana, stavršeno. Ništa, onda ja mislim da bi za tvoj styling više legao ovaj. Apsolutno, pa da ti odluči, ti odluči. A imaš i Arma Fed. Ovo je ovaj, tako. Tako je, ovo je Arafin, a ovo ti je Arma Club de Nuit EDP koji je ono. Isto da, dobro parfum, i nisam htio da jedan... A iskreno puro bi ovaj, realno, ovako bi je, znači... Tvoj. Hvala mi. Eto, hvala. Ništa, šta ti kažem, ovaj, pa ništa, mogli bismo onda zajedno da odjavimo klip, znači šta je tema? Tema je Dan muškaraca. Ovaj parfum će biti, šta je ovde, Arma Club de Nuit EDP će biti u giveaway-u. I svi vidio si klipovi da se giveaway, znači potrebno da se, neću ni da lajkujete, samo napišite u komentaru, srećan dan muškaraca, izlačimo kad... Brazilu, hvala tebi još jednom, mi se vidimo. Like, share, subscribe. Tako je, ajde, čao.